O, pasulj. To se zove sulfat. Glavni sastojak ljuta paprika. Već ima taj miris. Uvati fokus na pasulj! I draga nam tašta skuvala pasulj za ručak. Sad ne bi ja bio nikakav zet kada ja tu ne bi malo mešao prste. Inače ja volim malo da ga pripržim, malo da ga zaljutim i da ga malo onako više posolim, da ga začinim. Tako da ćemo sada na brzinu da ga mi to prepržimo. Čisto samo za mene, za malo degustacije. Kada je bude ljut onako, kada rezi, kada grize nepce, kada kida ustima, znači taj pasulj. Inače kuva odlično pasulj, ali ja stvarno volim to kad je malo onako više ljuto, kad je malo više slanše, kad ima malo čak i više bibera i čak i belog luka obavezno. Tako da idemo čas samo na brzinu da ga prepržimo, poslije da ga degustiramo. I prema što počnemo da ga prepržimo, znači ja stavljam beli luk. Treba nam malo ovako suve ljute crvene paprike, biber, vegeta, so i naravno ljuta aleva paprika. Bez nje ništa. I ja tu volim da radim ovakvu tiganju. Sipemo malo prvo ulje, zagrejamo. Najbolje je sa svinjskom mašću, međutim nemam sad trenutno masa, ali može da posluži i zejtin. Sad kada se malo zejtin malo zagreja, onako uzet ćemo na tihu vatru. Ja stavim na 6. Sad ćemo prvo beli luk ovako da ga zdrobimo. Evo, već se praži. Znači jaka je vatra, morat ćemo malo da smanjimo. Stavit ćemo na 4. Stavimo nož. Idemo još 2 bela luka. Najbitnije sa belim lukom, ne sme da zagori. Ako zagori, onda će biti pasulj gorak. Tako da obavezno mora da se vodi računa sa belim lukom, da ne zagori. Sad ćemo da vratimo na vatru. Sada to pažljivo moramo da mešamo. Još malo ću da smanji vatru, da se oseća taj beli luk. Kada to dobije malo onako lepu boju, finu boju, kada se to malo preprži, taj luk. Onda idemo da stavimo ljutu papriku ili ti alevu papriku, isključivo ljutu. Ko voli, znači može da stavi ljutu, ko ne voli, onda neka stavi blagu. Ja stvarno volim to kad je ljuto, kada rezim. Evo već je gotovo, već se bili luk ispržio. Sada ćemo opet malo da maknemo sa vatre. Tako. I sada ćemo da bacimo alevu papriku. Također, znači zavisno ti koliko voli da to bude začinjeno, pošto mu sama paprika da ukus, tako da ne treba ni da se pretera jer onda preuzme taj miris i ukus. Mislim da je ovo dovoljno. To ide opet na vatru. Slanjamo. Vraćamo na mjesto. Sada ćemo malo upečemo vatricu. I sada idemo normalno sol. Pošto ja znam iz iskustva da moja tašta ne soli puno hranu. Ja obično moram da posolim i da zabiberim. Tako da, čak i ako nisam probao, znam da je to za mene neslano. Malo vegete. Tako, sad ćemo to malo još da pojačamo vatricu. Malo samo to još da se preprži. I sad nam treba... Ja ne znam kako vi ovo zovete, mi to zovemo kutlača. Sad, neko zove sipača, neko kutlača, neko... ne znam ni ja kako. Sada ćemo još malo da pojačamo vatricu. Najbolji pasulj da se preprži kad jedno, posle neki drugi, treći dan, kada pasulj stoji, onda je tad stvarno perfektan. Inače ovo sad još se puši, još je vruć. Tako da i ne mora puno da se kuva. To.
već ima taj miris. To je ono što mene fascinira kod pasulja, kod preprženog pasulja. Neću kobasicu, nisam nešto ljubitelj ove kobasice. Tako da ćemo samo pasulj. Stavim još jedan. Tako. To je dobro. Glavni sastojak ljuta paprika. To mora da ide ovdje, obavezno. I ovako najbolje kad se malo iznimi. Sa sve sjemenkama. Ovo stvarno su mnogo ljute papričice, ali ja volim to kad je stvarno ljuto i preljuto. Znam da ću poslije imati problema, ali jedan je život. Stavim još jednu. Tako. I u suštini to bi bilo to što se tiče pasulja. To treba samo možda neki 10, stavim još malo. Ovo je gušći ovaj pasulj. Treba možda neki 10 minuta samo malo da se prokrčka i onda je spreman za degustaciju. Vratimo na mesto. Kako to sad izgleda drugačije. I samo boja, boga mi i miris je odmah drugačije. Meni već ide voda na usta. Sad dok se to malo krčka, sad trebalo bi malo da se smanji vatra na što niže moguće, ali opet da krčka onako, da ključa. Ja sam ga stavio na dvojku, ali kad ćemo da ga promešamo, da ne bi zagorilo. Naravno, ostalo nam još da probamo ovaj pasulj koji smo prepržili, da vidimo kakvog je ukusa. Ja mislim da je odličan. Ajde kako to izgleda. Kaplje. Ajde bre, uvati fokus bre. Neće da uvati fokus. Uvati fokus na pasulj! Nema veze. Ajde, prijatno. Ja nemam reći, neću da se hvalim, ali lepši pasulj nisam probao. Ako hoćete, zapratite kanal Autoklopa Porodica, pišite u komentaru šta mislite o pasulju. Ako hoćete recept, mogu da vam napišem, nije to nikakav problem. Share i da pišete u komentarima šta mislite o pasulju. A do tada vidimo se i prijatno, sad vam da hasam. Ajde, ćao.